Šabanaj. Izvolite. Radili ste nešto danas? Šta se danas radilo? A kočio. Kočio travu. 86. godine. Ova treća trava. Pa to mi je pašnjak, pa sam ja to ovaj. Hoću da mi je lipa, da mi nikne lipa trava za ovce, one vole manju travu. A to je malo odraslo, pa ne vole, znam. Jeste ručno kosili? Ručno? Ručno, ručno, pa da, sve ja ručno radim. U 86. godini? Tako je, ravno tako. Sve ja sam radim. E, imam sad u planu da iskidam ispod ovata, ima Bogam oko 30 centi debel džubar. Pa to moram sad za zimu da lipo očistim i da nagledim to što sam pokosio. Ponjivi? Ponjivi, da. To je od blizu, vićeš i kad izađemo šta sam uradio. Jel se povećao broj ovaca? E, nije još, ovaj, ja sam odlučio 13 duluma i 4 gaja, 17 gaja, 4 duluma i 14 kvadrata. To sam odlučio prodati čovjeku koji to obrađiva već ima 10 godina kod mene. A, pod najam, jel? A, pa ću onda uzeti 10 komada. I imam 7 17. Imam hrane za njih. I ja ne mogu biti da se ne bavim sa ovcama i blago neće držim veliko zato što nemam radne snage, ali ovce mogu. Ispustim i sjedim na stolicu, na pasu, sve ogradi i to. Ono pravo penzionerski, jel? Ravno tako. Aj, baš fin. Ravno tako. A, kažete mi, idem se malo na pijacu, u grad, šetam. Pa odem, evo, sutra, ako Bog da idemo na Intel, uh-huh. Tu je taj sajem, da kupimo drva sebi, ne imamo drva, pa smo ovaj, odlučili da vidimo te palete, ko to prodaje, pošto su i tako dalje. A ujedno, iako nam nešto treba, mi kupimo tamo za kuće, ali... pa da na Incelu i tako. A. Odemo na ćevape i... A. Pa da ima tamo, ima tamo petuća janjci, ćevapi, nema šta nema. Šabane, vi bez janjetine ništa? Bez janjetine ništa? A ništa, ništa, ništa. Pa doma kakvi? Mi često ja odem kod Bikana, onda kod onoga Nisveta. Kad idem za Ostrožac, ja odem tamo na, kupim sebe one špinjetke, ja to najvolim. Meni ne treba više, ja volim samo malo, a dobro. Jel se donese jasmire? Ženi, jel donese se janjetine? Možeš malo glasnije. Šabane, ha? Jel se donese i ženi janjetine? Pa da, donesem ja njima, pa kako ne, ja nikad ne idem prazan. Ja samo pitam, a ja pa znam da vi to donesete. Donesem, Boga mi drago, evo, upitaj, oni to znaju, hvala Boga. Evo, išli smo neki dan u kupovinu, 370 maraka sam dao za kućnu... Potrepštine? Pa da. Neko, lijepo. I... Jel se uzelo i teletine, jest? Pa da, pa da, ima i teletine, ima salami razni, pašteta ne, ja znam da ste vi meni prije govorili, bez teletine ništa. Pa da, nema. Mi to, kad god ja dobijem penziju, mi odemo u kupovinu, uvek 300, 320 do 400, imam ja sve račune čuvam. Boga mi... Kako je 86. godina? Jeste, ravno. Vi dobro držite se, krećete se, radite, dobro pa, se pojede. Pa da ti kažem, ne da neko bratu, ja sam naučio pojesti dobro. Ja imam škrinju gdje sam klao celo tele i stavljali još kad je bila u mene prva žena od djece ovi koji su sad u Evropi. Mm-hmm. I ovaj... A tako, ili ukupim junicu, ako ne imam svoje,
I tako zakone svake godine, ja sam zaklo bika, evo ovdje kad sam ga obisio, sve je živo, otvorilo oči, bio je noć i dan, pa to je godinu dana bio star. Nije, kaže, ne ide to onaj ko ima, koji naučio, jel da? Da, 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 zdravlje ide. Aha. Sa zalagajom. Na ako usta. Jedeš dobro, ne trebaš tražiti lijekova. Je tako? Ne moraš ići doktoru često, ono jesi, ne daj Bože, da dođe do toga, Bog pa doktor, ali ja, hvala dragom Allahu, ne obraćam se puno oko doktora. Ja imam lijekove koje trošim, trojna vrsta, i ja to... I to je sve? Redno, kako bi je doktor napisao. Jedino malo sluh, jel da? Sad sam malo sam prehladio, morat ću ići na taj pregled da mi pogleda šta mi je, da mi to malo počiće ili vidi. Ja, šta je problem? Nešto se zaštopalo i aha, tako. Pa baš da čujem, najbolje ne čujem, ali čujem ja, hvala Bogu, u ovim godinama ja imam Stričevića ovdje isto godište, sagnuo se do crne zemlje. Pa nije podnio terata što sam ja podnio. Ja sam 27 godina visio na Hitlerovim kućama. Kao krovo pokrivač se kaže ovdje, a Njemci kažu tahtikar. Mm-hmm. I naučio sve mnoge stvari, razne izolacije radio. Bio sam u DDR-u 3 mjeseca na ispostavi, a radio sam 4 kuće i fabriku, završio za 3 mjeseca sa repanolom, renapolom, repanol, PFAT, renapol. To dolazi iz Švicarske, ta izolacija. To se zove specijal izolacijon. A dobro vi to pamtite kad je bilo? Jo, pa 30 godina sam u penziji. Eto kad je bilo. Hmm. To prije, bio sam gore 5 godina i ovdje sam 25, 30 godina, dok se nije gore omani. Sve vidlo koliko sam oštećen, kako će mi biti penzija i tako dalje i tako. Pa sam bio na tom, ali primio sam kao da radim. Vidim dole... fino, ograđeno ovcama, lijepo vi to zimnicu za njih pripremate. Pa da, pripremamo ako Bog da, imam 8 bala i sad ova treća kad pokosim bit će oko 3 bale. Imat će oko 10-11 bala, 80 kila jedna bala. Tamam, i bit će dovoljno, jel da? Pa ja sam tu ako Bog da, mislim uđe 10 komada, imam 7. To je 17, to ću put uđimo, pa ću onda ovnove klate, ako Bog da, za kurbane prodavati. Ja svake godine kolim kurban, ovaj, i golim onoj djeci u osredak. Sadak? Pa da, što su bez roditelja, i ja ne dam nigde na drugu stranu, nek tamo. Vidim, unuče, raste. Pa da, pa da, unuk raste, mašala. Samo taki. Da, pomalo svašta i reći. Kako vi to sa osmijehom, slašću kažete? Pa, kao da je vaše rođeno. Molim? Kažem, kako to slatko izgovarate, kao da je vaše rođeno. A pa, znate šta je? Nema sablje na koju ne bi naletio da mu ko šta učini i da mu ko šta nanese kakav belaj. Danas je malo okotrljao se, ni Stepan se, ja kad nisam, malo sam zagalamio na ženu, moraš ići nama za njim, čoveče, on ne zna, ali znate vi, čuvajte djeca kako god čuvaš oko svoje, i tako. Šabane, on mi je sve, on mi daje volju da živim. Naravno. Mi smo pričali, sjećate se, kad je bilo ono, Šaban očekuje bebu, pa je bio problem, gospođa se razboljela i... Pa da, pa to su bile malo ovaj, preletite nije greške. Nije vas slušala, nije vas slušala, pa, radila, nije smjela.
Nije, da, ona misla da meni pomoći, a ona meni odmogla. Odmogla? Pa da. Ošlo je dijete, ošlo je, bila i 5-6 dana, nikakva. Bili smo i oba dvoje malo i žalosni i tako dalje, ali šta je od Boga, slađe od meda. Zadnji put kad sam bio kod vas, da. Ja sam vas pitao, Šabane, Asmira, hoćete odustat od djeteta? Jeste odustali ili ide se dalje? Nisam dobro razumio. Kažem, zadnji put kad sam bio kod vas. Da, da. Pitao sam, jel odustajete dalje od djece, to jest djeteta, ili... Ako Bog da imamo nadu, da i dalje to obavljamo... Jel se radi da na tome? Da je dao, dragi Allah, prirodu i život, imamo dobro zadovoljstvo, imamo... Dobro se Bog, jede, jel? Pa da, ništa nam ne fali, lipo se razumemo, volimo... Znači, ja ne znam što bi više mogo reći. Znači, radi se na tome. Pa da, ako Bog da, idemo mi. Ako Bog da, i veselimo se, i radujemo se, i dalje. Ali Šabane, vi, vi ne odustajete, a vidim, ni Jasmira ne odustaje. Amo, ni slučajno, kako odustat kuku. Žena isto želi to i mi, ako Bog da. Ima li kakve nade? Imamo, živimo u nadi, pa sad što nam Allah, dragi. Nada zadnja umire, jel? Pa eto, da, da. A kad bi Bog dao kojim slučajem stvarno da to bude, ko bi bio sretniji od vas, jel da? Pa, znate što je, zaista, to bi bila jedna velika radost sa naše strane, a kogod bi čuo za to, zaista bi rekao, jel to moguće, nije li to moguće. Upravo tako. I, a jest moguće. Sve je moguće, dobra volja, sve mora uraditi i tako to, ako Bog da se nadati, bolje me je to. Pa ovaj muški mora imat brata ili sestru, jel de? A pa da, pa da, pa da. Kao i normalno. Naravno. I eto, brate, da ti kažem pravo, dobro zadovoljstvo i razum, dragi Allah, daj. Jel' tako? Ovim rečima. Bitno je, Šabane, da se vi i vaša žena fino slažete. Boga mi slažemo. To je najvažnije. A da imate također istu želju. A bome, no, bome, pa da, pa ako Bog da, ako Bog. Ajde sad da vas pitam iskreno. Ko više želi bebu, vi ili Smira? Pa želimo oba dvoje. Ej, ko više? Svi. A ko više? Pa znate šta je ovaj... A Smira kaže vi? Normalno, da. Ona isto kaže da bi volila da im, kad smo već tako lipo taj život razvili, da imamo i svoje djete. Pa ako Bog da, nada se, pa mi ćemo šta će sve odvice, zavite. A kad bi se kojim slučajem to stvarno desilo, vi bi ušli u istoriju? Pa, ja mislim da bi se to čulo, nadaleko ono kažu, dobro se čuje daleko, a loše još dalje. Šabane, ja vam želim od sveg srca da se to desi. Želim hvala, vam hvala. Lijepog zdravlja i još bolje sloge. Hvala, brate, i mi tebe volimo, mi smo tebe neku večer spominjali i razgovarali. Kad budem sve dobio crno po bijelu, zvaću te i onda ćemo sve snimiti šta ja imam u planu. Ja ću prodat sve. I kuću, i zemlju, i talu, gaj i 13 duluma, to sam već odlučio, rekao je čovjek da će kupiti, taj što to radi, i ko će imati ove druge moje njive i tako dalje. I ako Bog da dobiću, kroz neki dan na sudu sam sve isplatio i rekli su mi poslati papire po pošti. Aha, sad je sve na vama.
Sve je rešeno. Svaki dan. Baš sam danas pitao je li dolazio mali sa poštom vamo. Nije ga bilo danas. Ja mislim, ako sutra ne dađem da ona idući tedan, ako bude, rekli su mi, ja sam sve uplatio, sve, i znači, advokata i... Znači, bit će i para, još samo i beba da dođe i tamo... Onda još bolje. Onda još će biti slavlje pravo, jel? Ako Bog, da, ako Bog. Biće veselica, što kaže Slovenac. Želim vam još jednom da se to zaista desi i... Budite ja mislim, ako Bog, da Allah je i uzimalo i davalo. Jel da? Ja uzdam se samo u dragog Allaha.